Uj, gdje ste bili? Ja nigdje. Konačno se vidimo, ovo je Srbija protiv Rusije. Ajde, novi video konačno. Rusija. Dođi, ja u redu. Evo ima iznenađenje. Evo ti 5 eura. Stvarno ne treba. Pa uzmi. Ne treba, stvarno, molim te. Ajde uzmi, bre. A ne. Ne uzmi za sebe. Uzmi. Ne, ja neću. Srbija. Evo ti. Evo ti. Hvala. Ćao. Mora da bu sramotni. Hvala mi nije rekao. Taj lopov. Gledaj, kupio sam Adidas, neki glupi klinac je mi dao. Znam, glup je kao to, a šta ćeš? Nisam glup kao to, Ciro. I eto, to je bila Srbija protiv Rusije. Vidimo se u novim epizodama. Ja sam Rus, a ne Srb. To je dobro. Pa čao! Ne, ti si Srb! Mama, nemoj sad, nemoj. Ja sam Rus. Ćao. Nove vesti, Maxi Tun u stvari je Srb. Evo ga njegov otac, sve da ga pitamo nešto. Šta mislite, ko je on? Ja mislim da on sam treba da odluči. Pa ja mislim da je to dobro rješenje. I to sve za danas. Vidimo se u sljedećim epizodama. Ćao.